E ovako, zanima me da li neko može da mi objasni fenomen kada, ne znam, neko ko sluša Šemsu Suljaković ili Šabana Šaulića i ostale Šabane, izbaci posle 50 pesama od Šemse, izbaci, ne znam, D-mol, e da, to je isto zanimljivo. Većina ljudi izbacuje od Balaševića, recimo D-mol, Lepa protiv neki či, tralala. Od Riblje čorbe izbacuju, kad sam bio mlad, dva dinara druže, jebem li ga, šta još. Od Guns izbacuju November Rain, Don't Cry, Don't You Cry, zamisli. Onda, znaš, malo su, da, generacije 5, dolazi za 5 minuta. Tako da neke pesme koje su neke bile stvarno, i te kako, bar meni drage, sad postaju bjutavi, onako, čekaj, znači, čovjek koji sluša Šemsu i Šabane može da mi izbaci to i kao, jebote, kako uživam. A znaš ono kad Slash uhvati na vratilu, znaš, pa gledam, pa imamo mi imamo! E, prvo vratilo ne postoji na gitari. Prvi deo gitare, znači, vrat, ne vratilo. Onda, Slash ne radi, nikako. To, slušate onda nešto totalno deseto, to nema veze sa muzikom. To nema veze sa Slashom. Sanjim. Onda, ta vrišnjenja, to kad na njaku napali, nešto počne, dva dinara druže, počne. Dok stojim za šanku, znaš što im thriller ima kaj ga otegne, vrale. Dok stojim za šankom, delim što pijan, on peva 15 minuta, znaš što ima thriller, resine. Ubijete, brate. U principu, ne snimam ovo da bi bilo zanimljivo, ne interesuje me. Samo sam provalio da me beleške nenormalno smaraju, a i da me smara da pišem sve to. Sad mi prvnulo da evo snimim i eto, snimio sam. Izbacit ću ovo, imat ću milijardu komentara. Ti si debil, smaraš, izmišljaš, kopiraš, jebem li ga šta li već. Da ne bi toga bilo, unapred ću da kažem da mi nije bio cilj da budem zanimljiv i da skupljam jebene lajkove na kontu ovog videozapisa. Zapravo da nema ništa da se lajkuje i da bude zanimljivo, pošto je puka suština. To jest, pogrešan izraz sam upotrebil na vezi. Teo sam da ispadnem pamet, pa sam ispao glup. Što se većini dešava. Dobro, totalno nebitno. Znači, cilj mi je da... Zapravo nemam cilje, samo mi je bilo onako interesantno da vidim. Sem toga kupio sam kameru pa pokušavam da vidim da li lepo snima i tako te gluposti. Kako vidim u ovom ekrančiću ovdje ispred mene, prilično dobro. Prilično kvalitetnu rezoluciju i prilično dobro video zapis. Zvuk će možda bude malo banana, pošto još nisam nabavio bubicu. A, opet, totalno nebitno. Najbitnije u svemu da... Elegična tradicija rock'n'rolla polako truli zbog toga što dolaze pacijenti koji odvrnu tursku muziku s ove strane grčku i na sredini bačo turbo folk. I onda to... I malo mi je muka toga. Naravno, apropo cele priče, ovako molim ljude koji ne znaju šta će sa sobom da ne komentarišu. Uopšte da ne postoje za mene. Znači, molim vas još jednom ovako. Ako vam se, ako vam bilo šta, ako vam smeta što izbacujem pesma na po 20, koji po 20, na po 30, na po 20 sekundi, obrišite me lepo s prijatelji, nema veze, ne smeta mi. Ali nemojte da stvarite, jebote, izbacuješ na 20 sekundi pesma. Jebote, okenjate. Znači, izbacujem pesmu 20 sekundi zato što hoću malo da obrazujem ove neuke, ne mogu ih nazvati čobanima, jebi ga, to je već uvreda za čobane, ove neuke malograđane. Znači, da malo čuju i, ne znam, i Nirvanu, i Jazru, i Disciplinu Kičme, ne znam, i... Ne znam više, znači što uopšte mi ne pada napad, šta sam se izbacivao, više mi ne pada napad, šta, čak sam izbacio jednu trenutku Robija Williamsa. Na kraju krajeva čovjek peva pa rastura, znači. E da, i sad,
Adela Rolling in the Deep. Jebote koliko ste smorili s tom pesmom i niste zdravi. Ali ja prelazim već sad u dosadu. Mi dite kako, ajde. A ako ti niste smorili, ako vas niste smorili do sada, znači da niste normalni, ja upičku, a trajit ću.